u beznađe, jer se bore godinama sa različitim dijetama. I onda, ok, ako sam radio različite dijete i dijete mi ne daju rezultat, možda dijeta nije pristup koji mi je potreban. I onda idu dalje. Znači, odu i čovek se doseti toga. Naravno, postoje biće. I onda ode po savet kod nekoga, lekara, obično, i kažu, u redu, pa onda možda treba da ideš na operacije, pa da uradiš određeni bypass ili da ono što kod nas zovu želudac skratiš, jel? Tako, naleću. Ima različitih sad tu tipova. I to je meni isto u redu u nekom kontekstu kada stvarno se dogode teške tegobe i teško odstupanje od zdravlja. Međutim, postoje pravila da pre nego što se pristupi operaciji, potrebno je dobra psihološka procena i pristup psihijatra i psihoterapeuta. I možda i medikamentozna terapija. Znači, sada govorimo o ozbiljnoj zavisnosti. I tada je bolje lečiti zavisnost. Sad ću kazati zašto. Dakle, lečiti zavisnost nego uzimati i operisati i na različite načine smanjivati telesnu masu. Ovo je sad knjiga koju pišem o